Evo ga, krećem sa vidom. Ljudi, dobrodošli na moj novi klip. Sa mnom je tu moj drugar, predstavi se. Admir Bajra. Dobro, danas ćemo igrati Brawl Stars, ne znam koja je točno sada epizoda, mislim da je 8-9 koja već. Evo, ubim. On je inače odličan igrač u Brawl Starsu, znači jednom je imao 13.000 koliko već, znači stvarno je dobar. Ali sada ima 5.000 pošto ga je, ja mislim, ponovno instalirao. Ne, da ubije mobu. Ja, ovo će da bude prosto. A Mira, ako ti napraviš svoj YouTube kanal ili... Ja neću spet. Dobro, 90. Dobro. Admire. Ja napravit ću tamo neki prolaz, da ne mogu da prođu tu. Lepo se tu ne mogu da prođu. Sada ih hitam ovde. Sada ih hitamo, znači sada i ovde Shelly, lepa. A ne, evo ga. Jesse će biti lako. Imaju, dobro. Mogu bi da napraviš kanal i da daš neko cool ime, brate. Naprimjer da se zoveš... Ne, gemovi! Lako, brat moj. Mogu bi da se zoveš kako god. Pošto si mi rekao da imaš YouTube kanal, još od kad? Kad smo bili u Ivanjici. Brate, hoćeš da ga napraviš da te zapratim? Ajde, samo mi javi na Viberu, pozovem ako ćeš da ga napraviš da te zapratim. Prejaki, brat moj. Mi ćemo se Srđelan. Aj, ako hoćeš. Da, košta 29 GB, imao sam 40, pa sam... Ja isto imam i ja trebam sve da dobijem Star Power. Ne znam, hoćeš ja da ti biram ili ćeš... Dobro. Ma bilo koji, može i Nita ako hoćeš. Jesi, to spravo. Nemam još, ali treba mi još puno coina da bi da bi kupio Star Power, ali ja planiram da ove sve coine čuvam za kota da ga podignem na Power level 7. Hoćeš drugog brawlera da ti zaberem? Ajde ti meni nađi nekog, bilo kog. Pa dobro, onda... Dobro. Hoćeš Genie? Dobro. Dobro. Ako hoćeš, brate, mogu ja ti nađem i drugog. A ne znam kako da igramo Power League. Evo ga. Hoćeš Power League? Joj, moramo još nekog.
Kog? Nam da je neki Rus. I ja se bližim 6300 trofeja, imam 6190, tu dobijem big box. Čekaj da ti odgovorim na ovo, u ovaj što si napisao, gde si Ogi i Luka, ja sam ti rekao. Ipak, ajde, će ovaj bre da prihvati. Hoćeš neku drugu mapu ili ćeš duo? Da, snimam još, pa ću da završim još malo klip. I još ova runda pa ću da završim klip, a ti vidi ako hoćeš da napraviš kanal. Dobro, može, vidimo se. Bounty Box. Ajde ocenjujemo, iskreno. A kako... Switch. Leon. A kako da sad ocenjujemo mape? Aj moju da igramo. Moju mapu. A ne znam kako da igramo. Da? U friendly game. Šta? Evo, friendly game. Ajde, sada me pozovi u ovo, da te acceptujem. I majtuj me. Čekaj. Onda moram da isključim poziv na minut. Pozovi me za minut. Čekajte da vidim. Evo, ajde, pozvao sam te, ajde. Evo moja mapa.